malena, hej mališa, sad počinje crvić gliša, crvić gliša, crvić gliša, crvić gliša. Nek se zna, crvić gliša, to sam ja! Avanture crvića gliše. Dobro se dobrim vraća. Da, i onda brzo stiskaš dugme X na džojstiku dok se ne pojavi portal. I samo skočiš kroz njega i prešao si taj nivo. O, čoveče, kako mi se sad igraju igrice. Glišo, a zašto si tako ćutljiv celo jutro? Ma ništa, onako. Ajde, nemoj mene da farbaš. O čemu se radi? Ma, znaš onaj domaći zadatak što smo dobili od učiteljice da uradimo? Misliš na onu anketu? Da, ja je još uvek nisam uradio. Nisi još uvek? Pa zar ne znaš da je rok da to uradimo za još 2 dana? Znam, ali mi je jako teško pada da postavljam pitanje ljudima koje ne poznajem. Čak i sa onima koje znam ponekad teško razgovaram. Pa dobro, istina je da si malo stidljiv. Malo stidljiv? Juče nisam doručkovao jer mi je bilo glupo da pitam prodavačicu da li ima svežeg peciva sa džemom. Jesi šašav. Evo, drugari, dobro je da ste naišli. Zamolio bih vas za jednu uslugu. Jako me svrbe leđa. Pa ako neko od vas može samo malo da me počeše. Molim, ne dolazi u obzir. Pa nabašću se na tvoje bolje. Evo ja ću, Ježuljko. Hvala ti, Glišo. Tvoj sam dužnik. Ne duguješ mi ništa, Ježe. Ali učinio si mi uslugu i pomogao si mi. Eto, ti isto tako pomozi nekome kome pomoć bude potrebna i na taj način ćeš mi se odužiti. Jesi čudan, Glišo. Dogovoreno. Čudan i stidljiv. Deco, to bi bilo sve za danas. I samo da vas podsjetim na domaći zadatak. Rok da ga uradite je za 2 dana. Uradite anketu sa našim sugrađanima i postavite im ona pitanja koja sam vam dala prošle nedelje. Ko ne uradi, dobit će jedinicu. Doviđenja. Doviđenja. Mogu ja to. Evo, idemo. Izvinite, Slonislave. Reci, Glišo, u žurbi sam. Ne bih da vas zadržavam, ali imam neka pitanja koja bih vam postavio. Pucaj, samo požuri, molim te. Evo, recimo, zašto vi volite naš grad? Pa volim ga jer sam tu našao nešto što nisam imao tamo odakle sam došao. Ovdje ima puno toga zanimljivog. Jel to to? Pa, ne baš, imam još samo 9 pitanja. Izvini, Glišo, ali danas stvarno nemam vremena. Vidimo se. Zašto sam mislio da će ovo ići lako? Možda Sovi. Ali spava, ne bih da je probudim. A možda Lav? Možda Lav. Glišo, da li čuješ sebe? Pa Lav bi me pojeo ako mu se neko pitanje ne bi dopalo. A ova stara životinja, možda njoj. Ona mi deluje bezopasno. Izvinite, mogu li da vam postavim neka pitanja o našem gradu? Molim? Pitanja, bako. Mogu li da vas pitam neka pitanja? Pa pitaj, djece, šta si se ukopao tu? Pitaj, ajde. Dobro, ovo nije bilo strašno. Zbog čega vi volite naš grad? Šta bi volela da jedem sad? Ne, nisam vas to pitao. Pa vidiš, ja sam stara, zubi su mi slabi. Možda neku kašu ili voćni jogurt. Kakva bre kaša, bako? Grad! Zbog čega volite naš grad?
Da li volim da izlazim u grad? Ne, kažem... Pa nekad sam više izlazila, kad sam bila mlađa. Joj, majko moja. Izlazila je baka, izlazila. Da sve nisam bila, Dobro. Idemo na sljedeće pitanje. Koji vam je omiljeni muzej, trg ili spomenik? Kakav spomenik? Pa, da li imate neki omiljeni kulturni spomenik? Ali ja sam još živa. Šta to pričaš? Ne, niste me razumeli. Mislio sam na... Sram te bilo tako da mi kažeš. Pa ja sam u najboljim godinama tek 90. Magu pa jedan, kazat ću te roditeljima kako uznemiravaš ljude po parku. Beži, Glišo, kako znaš i umeš. Kako bi mi dobro došla pomoć da završim ovaj domaći zadatak. Pitaću Vuka da mi pomogne. Zdravo, Vuče, treba mi jedna usluga. Zdravo, Glišo. Reci, kako mogu da ti pomognem? Pa, treba mi pomoć oko domaćeg zadatka. Ne. Izvini. Domaći zadatak treba sam da radiš. Tako se najbolje uči gradivo. Ma znam to, Vuče, ja uvek domaći radim sam. Ali ovo je drugačije. Moram da uradim anketu sa našim sugrađanima i da im postavljam pitanja. A baš mi teško ide. Razumem te, Glišo, ali žao mi je. To ne bi bilo u redu prema tvojim drugarima koji sami rade svoj domaći. Ali samo ovaj put, Vuče. Ne bih. U stvari, znaš šta? Pomoći ću ti. Hajde da uradimo tu anketu. Vuče, spasio si me. Hvala ti. I gotovo. To je bio posljednji. Završili smo, Glišo. Hvala ti na ovome, Vuče. Ne bih uspeo bez tebe. Nego, dugo si se premišljao da li da mi pomogneš ili ne. Zašto si ipak odlučio da mi pomogneš? Vidiš, to je zanimljivo pitanje. Danas, dok sam popravljao kosačicu, trebalo mi je da mi neko dodaje alat. Naišao je Zeka, pa sam njega pitao i on je pristao. Ali mi je rekao da mu ne vraćam uslugu, već da ja nekome pomognem. I pomogao sam tebi. A Zeka? Pa ništa. Dok smo popravljali kosačicu, ispričao mi je kako je izgubio svoju sličicu iz albuma i kako je zamolio Crleta da mu pomogne. Crle je pristao da mu odmah pomogne zato što je tog dana farbao ogradu i upitao je Ježa da mu pomogne. Jež je nekim čudom pristao da mu pomogne da farbaju ogradu, iako je to jako velik posao. Ne znam, mora da je Jež bio jako raspoložen. Ili je i njemu neko nešto pomogao, da ga možda počeš ili slično. Zamisli to, češeš Ježa koji ima onoliko oštrih bolji. Ali Vuče, ja sam jutros na putu do kuće pomogao Ježu i počešao ga po leđima. Stvarno? Da, Vuče, i kad mi je rekao da će mi vratiti uslugu, ja sam mu rekao da i on pomogne nekome kome pomoć bude potrebna. Pa vidiš, on je pomogao Cvrletu, Cvrle je pomogao Zeki, Zeka je pomogao meni i zbog toga sam ja pomogao tebi. Hoćeš da kažeš da ne bih završio domaći zadatak da nisam Ježu počešao leđa? Pa, tako nekako. Moj otac, stari Vuk, uvijek je govorio: pusti dobro niz reku i negdje će dobro da ispliva. Baš tako. Nego, imat ću sljedeće nedelje domaći iz matematike, pa sam mislio da te pitam... Ne pomišljaj na to. Ne. Joj, baš sam srećan. Kakva sreća? Ma jel to opet onaj Crveć? Hajde, Vuče, požuri, molim te. Ko je ona baka što viče? Duga je to priča. Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crviće Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Glišina prva ekskurzija. Hajde, deco, smestite se lepo na svoja mesta. Svako neka odabere svog druga za put. Glišo, hoćeš da budeš moj drugar za put? Pa, ne znam baš. Nisam siguran. Ali zašto?
Zato što se šalim s tobom, Zeko. Pa da li si stvarno pomislio da ću s nekim drugim da sedim u autobusu? Zašto mi to radiš? Požurite vas dvojica. Treba što pre da krenemo, daleko je Fruška gora. Pa zar ovdje nije samo naš razred? Ne, poveli su i đaki iz prvog 3. Onaj tamo, visoki, to je žirafa. Koliki mu je vrat, čoveče? Ne, čuo sam da hoće da bude košarkaš. Ide na treninge, vežba. Ima čak i fotografiju sa Jokićem. Ali mislim da nije prava. A ko je ono tamo, pored? To je sova. Jel ona to spava? Da. Sove su noćne ptice. Njima ove prepodnevne smene baš ne prijaju. A ko je ono tamo? To ti je salon. On je zapravo stariji 2 godine od nas. A otkud on tu? Čuo sam da je zaboravio u koji razred ide. Pre par dana je samo ušao u njihovo odeljenje i više nije izašao. A hoćeš da čuješ najčudniji deo? Da, molim te. To isto je uradio i prošle i pretprošle godine. Ne odvajajte se od grupe, deco. U šumi ne raste samo cveće. U šumi ne raste samo cveće. Na šta li je mislila? Htjela je da kaže da u šumi ima i opasnih stvari. Čoveče, pa samo mi još to treba da znam. E ovdje ćemo se odmoriti i pojesti užinu. A možda te strašne stvari u šumi izlaze samo noću. Možda, Mada, šta? ja ponekad ustanem noću da odem u WC. Ako te strašne stvari preko dana spavaju, da li to znači da mogu da se probude ako im se ide u WC? Ali čekaj, da li te strašne stvari uopšte idu u WC? Pa, svi idu, zašto ne bi i one? Zeko, šta je to? Nisam siguran, ali nešto je sigurno u onom žbunu. Kažem ja učiteljici. Nemoj! Zašto ne? Izgledat ćemo kao plašljivci pred drugom decom. Ba, joj, ali ja se plašim. Ja, bolje da proverimo šta je to. Strašilo! Šta se desilo? Učiteljice, izvinite, leptir je bio u žbunu pa nas je uplašio. Smirite se. Glišo, zeče, trebalo je da mi kažete da se nešto nalazi u žbunu, pa bih ja proverila. Ovog puta je bio leptir, ali moglo je biti nešto što bi moglo ugroziti celu grupu. Izvinite, učiteljice. Ja vidiš, Zeko, šta se desi kad prećutimo? Dobili smo ukor od učiteljice, jako smo se uplašili i sad sva deca misle da se plašimo i od leptira. Glišo, Da, Zeko. meni se više ne ide u WC. Zeko, da li misliš da se i onaj leptir danas uplašio od nas? Pa, naravno da jeste. Da, i ja mislim. Onako, kad smo se pojavili, nas dvojica, u grupi. Da, pa sigurno mu nije bilo sve jedno. Sigurno da nije. Ja sam vrisnuo kad sam čuo tebe da vrištiš. Pa i ja sam počeo da vrištim kad si ti vrisnuo. Ja nisam baš vrištao kao da se bojim. Više sam krenuo da kažem, šta ja to vidim? Pa, ja nisam baš vrištao od straha, više sam povisio glas, da upozorim ostale na opasnost. Da. Dobro je da smo se našli tu. Tako je. Bolje bi mu bilo da sljedeći put bira neki drugi žbun. Tako je. Jer ako se nas dvojica naljutimo... Treba će mnogo vremena da prođe dok deca zaborave ovaj događaj s leptirom. Glišo, a da je on mene slučajno napao danas, da li bi me branio? Naravno da bih. A ti mene?
Ja bih tebe branio. Pa, to me služe drugari, zar ne? Od sad idem samo s tobom na izlete. Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crviće Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Glišina prva svađa sa drugarom. Wow, Zeko, vidi ovo! Wow, da! O, pogledaj šta sam ja našao! Novi razarač svetova! Kako mu je moćan oklop! Moje! Ja sam prvi rekao. Ali ja sam ga prvi video! U redu, možda ih ima još u prodavnici. Izvinite, da li imate još jedan primerak razarača svetova? Ne, ostao nam je samo taj još jedan. Nema ih u celom gradu, a neće ih izgleda ni biti neko vreme. Ali ja moram da ga imam, Glišo! Pa i ja, znaš koliko sam ti puta pričao o njemu? Ali ja sam sanjao ovu igračku. Ali meni je suđena. Dobro! Neka ti bude! Uzmi svoju glupu igračku. Ja idem kući. U redu. Nisam ja kriv što sam bio brži. Kako si samo moćan, razaraču! Spremite se za uništenje. Spremite se za uništenje. Šta? Ima opciju da govori. Moram da nazovem Zeku da mu javim. Ali čekaj, on je ljut na mene. Pa baš me briga. I ja sam ljut na njega. Kako samo bio drzak u prodavnici. Zdravo, deco! Danas ćemo rešavati matematičke zadatke. Podelite se u grupe od po dvoje, kao i ranije. Izvinite, učiteljice, da li ja mogu da budem sa nekim drugim u grupi? Zeko, sedi sa Glišom. Imamo puno toga da uradimo danas. Uvek sedite zajedno. Nemam danas vremena da vam pravim nov raspored. Mrzim ovo. Tako je glupa ova podela. Jel hoćeš da koristimo moju vežbanku? Radi šta hoćeš, ne tiče me se. Što si takav, Zeko? Nadam se da si srećan sa svojom glupom igračkom. Spremite se za uništenje. Ovu igračku sam oduvek želeo. A sad nemam ni želju da se njom igram. Izaći ću malo napolje na svež vazduh. Glišo, vidim kupio si razarača svetova. Baš dobro izgleda. Okej je. Okej je? Toliko puta si mi pričao o toj igrački i pokazivao slike. Nego, gde je Zeka? Nije dugo dolazio kod tebe. Ne znam gde je, ne razgovaramo više. Aha, znači u svađi ste. Nije mi drago što to čujem. A zbog čega ste se posvađali? I on i ja smo hteli da kupimo razarača svetova, ali u prodavnici je bio samo ovaj jedan i I ja sam ga video prvi i to znači da ja imam pravo da ga kupim. Pa zbog čega ste se posvađali? Pa Zeka misli da ga je on video prvi i zbog toga se naljutio. Aha, razumem. A da li si mu se izvinio? Izvinio? Pa on je bio drzak, a ne ja. Vi ste drugari, Glišo. Drugari nalaze rešenja za takve situacije. Mogli ste nekako da se dogovorite. Ali kako? Postoje je samo jedan primjerak razarača svetova i obojica smo ga želeli. Jasno. Pa dobro, eto, pobedio si. Sada imaš razarača svetova, ali Zeka ne razgovara sa tobom. Nadam se da si zadovoljan izborom koji si napravio. Zašto je život tako komplikovan, Vuče? Glišo, pa sad čekaj samo dok dođu računi, porezi i obaveze. Jao, računi. Da li sam ja platio struju ovog meseca? Izvini, Glišo, moram da idem. U redu. Ja bih tebe branio. Tome služe drugari, zar ne? Glišo. Ti zato što si ti moj najbolji drug. A to drugari rade.
U redu, deco. Za domaći zadatak imate da rešite ovu jednačinu. Podelite se po grupama kao prošlog puta i preko vikenda se sastanite i uradite domaći zadatak. Zeko, stigao si. Ajde da završimo sa ovim da mogu što pre da idem kući. Hoćeš da se poigraš sa njim? Ima razne opcije, može da govori. Da govori! Ne želim. Zeko, izvini. Pogrešio sam, nije bilo u redu što sam se tako poneo prema tebi. Ali ja sam jako želeo da imam razarača. U stvari, mislio sam da želim. Igrao sam se svega par puta sa njim i shvatio sam... Šta si shvatio? Shvatio sam da uopšte ne uživam u tome da se igram sam. Shvatio sam da si ti moj najbolji drugar i da mi je sa tobom sve lepše i zanimljivije. Izvini, Zeko, nisam smeo svog najboljeg druga da zamenim za glupu igračku. Hoćeš li mi oprostiti? Molim te. Vidi, hajde da se dogovorimo. Igraćemo se sa njim zajedno, a svakog drugog dana neka bude kod tebe. Evo, ili svakog prvog dana, kako ti odlučiš. Eto, na taj način ćemo ga deliti i igrati se sa njim jednako. Šta kažeš? To mi zvuči kao jako dobra ideja. To! U redu je, Glišo. Opraštam ti zato što si ti moj najbolji drug, a to drugari rade. Hvala ti, Zeko. Više nikad neću naše prijateljstvo da stavljam iza nekih nebitnih stvari, poput igračaka. Nego, kažeš da ima opciju da govori. Da. Hoćeš da ti pokažem? Ajde, nisam znao da i to može. Uradi domaći, uradi domaći, uradi domaći. Jo, da, domaćina, to sam skroz zaboravio. Ja. Uradi domaći, uradi domaći. Gde se ovo gasi? Ili imaš neko uputstvo za upotrebu? Uputstvo, ma šta će meni to? Uradi domaći, uradi domaći. Okej, noćas nema spavanja od ovog zvuka. Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crvića Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Crvić Gliša na rođendanu. Gde li je ovaj Zeka? Zašto se ne javlja? Halo, ko je? Gliša je. A, iz Niša ste? Ne, Zeko, kažem Gliša je. Kiša je. Kad je počelo da pada kiša? Ne, Blesa, ne. Crvić Gliša je na telefonu. Ma znam, Glišo, šalio sam se. Baš si šašav. Nego, da li idemo kod Ježa na rođendan danas u 4? Naravno. Upravo sam se vratio iz prodavnice. Kupio sam mu najnoviju igricu Razarač svetova 2.0 sa svim dodacima. To zvuči kao zaista skup poklon. Moram ti priznati, i jeste. Verujem da će i on meni za moj rođendan kupiti nešto slično. Važi, Zeko, moram da idem da se spremam. Vidimo se na rođendanu. Kako je ovo nezgodno. Zeka je kupio tako skup poklon Ježu, a ja... Bolje da nazovem Vuka, da vidim šta je on planirao da pokloni Ježu. Da, ko je? Halo, Vuče, Gliša je. Zdravo, Glišo. Da li se spremaš za Ježev rođendan? Da, baš zato te i zovem. Upravo mi je stigao novi trotinet za Ježa, onaj novi model. A znaš o kom ti pričam? Bojim se da znam. To je ona iz skupog dela prodavnice igračaka. Baš taj. Verujem da će Jež biti presrećen. A šta si mu ti kupio? Pa ja zapravo mu nisam kupio ništa. Ništa? Zar ideš bez poklona? Ne, naravno, nego nisam imao para da mu kupim nešto, pa sam odlučio da mu ponesem 1 flašu domaćeg mleka. Znaš, ono što mi baka Nada donosi svake nedelje. Ono sočno, preukusno, mlečano. A naravno da znam. Sigurno će se Ježu dopasti. Ti to kažeš samo da bih se ja bolje osjećao, zar ne? A ne, Glišo, stvarno to mislim. Vidimo se na rođendanu. I Zeka i Vuk su Ježu kupili skupe poklone. Verovatno su i druga deca kupila jednako skupe i zanimljive poklone, a moj je tako jadan. Nisam siguran ni da želim da idem kod Ježa na rođendan.
Drugari, stigli ste! Baš sam srećan što ste tu. Srećan rođendan, Ježe! Raskovotite se, uskoro će biti gotovi čuveni Cvrletov preliv za palačinke. Preliv za palačinke? Pod čega je taj preliv? Stvarno ne znam da ti kažem, Glišo. Sve što mi je rekao je da će ove godine biti preliv od egzotičnog voća i povrća. To zvuči zaista ukusno. Vidi sve ove skupe poklone. Bolje da ovu moju flašu mleka stavim negde pozadi. Toliko je jadna. Zašto sam uopšte dolazio? Srećan rođendan, Ježe! I drugari, moment koji ste dugo čekali. Moj čuveni preliv za palačinke El Tropico je gotov. Ježe, danas je tvoj rođendan i ti kao slavljenik imaš čast da ga prvi probaš. Lepo miriše. Izgleda. Tako je. U njega ide, evo ovdje piše, 3 kašike soka od dresiranih ananasa, 1 brbljiva banana iz džungle i 1 kašika kokosa iz čamca sa kokosovim piratom, 2 kašike sirupa od sramežljive naranđe i 1 ljuta paprika. Ljuta paprika? Ne, moja usta gore. Šta da radim? I popij malo vode. Ne pomaže, šta da radim? Popij malo mleka. Šta to pričaš? Pa danas mi je rođendan, odakle mi mleko? Ne brini, Ježe, doneo sam ja. Sad mi je malo bolje. Zapravo sada mi je mnogo bolje. Glišo, kako si znao da treba da doneseš mleko na moj rođendan? Pa, znaš, Ježe, Nema veze, to nije ni važno. Ono što jeste bitno, da nije bilo tvog mleka danas, sad bih već bio crven kao ona paprika koju je Cvrle ubacio u preliv. I verovatno bih bljuvao vatru. to je mleko koje ja stalno pijem. Mislio sam da će ti se dopasti. Nisam još planirao da otvaram poklone, ali tvoj poklon, Glišo, je došao baš u pravo vreme. Srećan rođendan, Ježe. Hvala ti, Glišo. Sad mi se polako vraća ukus. Moram ti reći da je ovo mleko prava stvar. Bravo, Glišo, ti si uvek jedan korak ispred svih. Nego, hoće li još neko da proba moj preliv za palačinke? Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crvića Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Crvić Gliša kod zubara. Hajde, Glišo, javi se. Halo? Glišo, gde si? Jel dolaziš u park? Halo, Zeko, mislim da neću danas dolaziti. Glišo, pa znaš koji je dan? Danas je subota, vikend, ej! Znam, Zeko, nego... Svake subote se igramo zajedno u parku. Svi su tu osim tebe. Šta se dešava? Nisam noćas lepo spavao. Zub me malo boli. Pa to nije ništa strašno. Taman imaš zubara na putu do parka. Evo, svrati do njega da ti popravi zub, pa dođi. Ma kakvi, nego... Taman možeš i zubara povesti do parka. Fali nam još jedan igrač za utakmicu. Zeko, nisam planirao... Osim ako nije baš neki stari zubar, njega nemoj dovoditi. Ne radi se o tome. Ili dovedi ga, a njega ćemo ubaciti u protivnički tim. Zeko, neću ići kod zubara. Tako sam odlučio. Kako želiš. Moram da idem, zovu me da se igramo. Zdravo, Zeko. Jako sam gladan. Možda mi ovaj sendvič ne bude bio dovoljan. Kako boli. Dobro, nema veze, onda neću doručkovati. Samo ću popiti sok. Zdravo, Glišo. Zašto si još u kući? Izađi napolje, vidi kako je lep dan danas. Ne mogu, Vuče. Boli me zub i nisam lepo spavao. A nisam ni doručkovao. Pa onda idi kod zubara, Glišo. To makar nije problem. Nema veze, proći će. Glišo,
Da li se ti možda bojiš zubara? Pa, možda malo, ne znam. A da li si ti, Vuče, nekad bio kod zubara? Naravno da jesam. Baš sam prošlog meseca bio. I tebe je boleo zub? Nije, ali odem povremeno na kontrolu da budem siguran da me neće boleti. Izvini, Vuče, moram da se javim. Glišo, moraš odmah da dođeš ovo da vidiš. Cvrletu se glava zaglavila u drvetu. Zeko, ne zezaj, pa kako? Ne znam, hteo je valjda da izračuna koren iz 9. Ajde požuri, eno, puž mu pomaže. Ne mogu. Boli me zub. Pa zar još uvek nisi otišao kod zubara? Nisam, proći će samo od sebe. U redu, Glišo, tvoja odluka. Moram da idem, ovo ne smem da propustim. Neću ići kod zubara. Tako sam odlučio. Neću ići kod zubara. Glišo, nabrao sam svežih jabuka pa sam i tebi doneo. Ne mogu, Vuče, nije mi do jela. A nema veze, ostavi je za večeru. Nisam siguran ni da ću večerati, Vuče. Nisam ni sinoć večerao. Zub me boli. Razumem. Izvini, Vuče, vraćam se za trenutak. Samo da vidim ko zove. Glišo, ispred bioskopa sam, gde si ti? Izvini, Zeko, neću moći da dođem. Ja ne znam da li si svestan situacije, ali ovo je poslednja projekcija nepobedivih u gradu. Zar hoćeš da sutra svi u školi pričaju o filmu, a da ga ti nisi ni pogledao? Žao mi je, Zeko. Izvini, moram da idem. Vuk je na vratima. Hvala ti, Vuče, na jabuci, ali ne znam kad ću je pojesti. Joj, kako boli. Glišo, imam jedan predlog. Hajde zajedno da odemo do zubara. Poći ću sa tobom da ne ideš sam. Ma ne znam, Vuče, možda nije pametno. Joj! Ali razmisli, šta imaš da izgubiš? Zub te već boli. Nisi spavao, nisi jeo. Ne možeš da izađeš da se igraš sa drugarima po lepom danu. Da, Vuče, ali one njegove strašne mašine i oni zvukovi, ona stolica, ono svetlo. Tako se bojim da će da me boli. Samo ti predlažem da skupiš hrabrosti i odeš na pregled zuba. Možda je samo neki maleni kvar koji će brzo biti popravljen. I već sutra ćeš moći da ideš napolje da se igraš sa drugarima. Pa ne znam. I moći ćeš da jedeš onaj svoj omiljeni sladoled od vanile i karamele. U redu, pobedio si. Poći ću s tobom kod zubara. Zdravo, Vuče. Došao si na svoju redovnu kontrolu. Vidim, povao si drugara. Dobar dan. Danas sam došao zbog Gliše. Njega boli zub. Tako? Glišo, sedi ovdje na stolicu da vidimo o čemu se radi. Siguran sam da nije ništa strašno. Pa, jel može to bez gledanja? Zar nije dovoljno što sam seo u stolicu? Ajde, Glišo, bez straha, otvori usta. Otvorit ću, ali molim vas, ako može da ga ne dirate, jako me boli. Evo, pokušaj ja što nežnije. Aj, može ti to? Pa da. Tako sam i mislio. Ovo ćemo popraviti brzo. Da popravite čime? Pa imamo ovdje razne medicinske instrumente koji služe tome da popravke budu što lakše i bezbolnije za pacijente. Pa zaista morate instrumentima? Ajde, nije to ništa. Ako baš morate, onda... A samo nemojte onom mašinicom. Misliš ovom? Ovo misliš? Da, ja uvolim, samo taj zvuk kad čujem. Hoćete li već jednom početi? Ču počet? Pa Glišo, pa mi smo već gotovi. Molim? Ali kako? Jesam li ti rekao, Glišo, da neće biti strašno? Ali, moj zub, bol. Bio si samo jako uplašen, Glišo. I kad se tako uplašiš, onda ti čak i neke stvari koje nisu toliko opasne deluju kao da su veoma strašne. Kao vi zubari, na primjer. Tako je, Vuče, mi zubari smo tu da pomognemo kad nekog zub zaboli. Tako je, mi smo uvek na strani dece, trudimo se da im bol u zubu što pre
Nestane, jer i mi zubari smo nekad bili deca. Ma mene više zub ne boli. Imam osjećaj kao da me nikad i nije boleo. To su odlične vesti, Gliš. Došao si na pravo vest. A za par mjeseci dođi s Vukom na redovnu kontrolu pa ćemo se postarati da te zub više nikad ne zaboli, kao što te sad zabola. I redovno perce svoje zube pre i nakon spavanja. Tako je, dogovoreno? Hvala vam, hoću. I od sad ću dolaziti redovno kod zubara. Hajde, Glišo, da požurimo, imam neke obaveze da... Stan, vuče! A zar nećeš i tebi da proverimo zube, kad si već tu? Pa zar moram i ja? Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crvića Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Crvić Gliša se izgubio. Znam. Ostalo mi je da skupim još svega 2 sličice. Imam celu kolekciju. Wow, Zeko! Koliko ti je vremena trebalo da sakupiš sve sličice? Ma, nije mi trebalo ni 2 godine. A i nemam ih sve. Fali mi još srebrni heroj. Valjda ću imati i tu sličicu uskoro. Jesi li svestan da ćeš biti prvi u školi koji će imati celu kolekciju sličica? O da, i veruj mi, Glišane moji, neću te zaboraviti kad postanem popularan. Šta? Ovo nije moguće. Glišo, da li ti vidiš isto što i ja? Rekao bih da vidim. Jel to... Sličica sa likom srebrnog heroja! Hvala ti, univerzume! Zeko, čekaj me! Ne znam da ih izgubim! Zeko, stani malo! Ma stići ću te ja! Zeko, ne poznajem ovaj deo grada, hajde da se vratimo! Ma daj, Glišo, ne sad mi na muku, moram da je stignem! Zeko je sličica skroz zaludela, izgubit ćemo se ovako. Čekaj, šta vidimo oko sebe? Pekara, dobro, šta još? Grafiti na zidu. Zeko, stani! Ja stano malo, imaće, šta je ovom vetru danas? Oj, lutka u izlogu. Zeko, stani! Časovničar, Zeko! Jesi li je stigao? Da, ali ovo nije ta sličica koja meni treba. Ovo je iz stare kolekcije. Nema veze, ajdemo nazad. Čekaj, gde smo ovo mi? A to sam pokušavao da ti kažem. Ma, nema veze, pitaćemo nekoga. Izvinite. Zeko, nemoj. Ništa. Nema veze, pitaćemo nekoga. Ovo je iz stare kolekcije. Izvinite. Drugari, jel ste se vi to malo izgubili? Nismo. Polako, jeste ili niste? Učuti, Zeko, nismo, gospodine. Čekamo našeg rođaka koji je rekao da će nas baš na ovom mestu pokupiti. Rođaka? Tiho, Zeko. Rođaka? A kako se zove taj vaš rođak? Zove se Marko, da, Marko, policajac. Policajac? Dobro. Idem ja. Dobro je. Šta je dobro? Zašto ga nismo pitali da nam pokaže put? Zeko, mi čak i ne znamo ko je to. Ne znamo kakve su mu namere, a i nekako mi izgleda sumnjivo. Pravu si. Hajde što pre da odemo iz ove strašne ulice. Hajdemo levo. Ne, ići ćemo desno. A zašto desno? Još uvek nema vašeg rođaka, jeli? U redu, idemo desno. A zašto smo krenuli vuda? Ne sjećam se da smo vuda prošli. Vidi, časovničar. Ne razumem. Mi smo se izgubili, a ti hoćeš da popravljaš sat. Pa da li si ti normalan? Ne, blesa ne. Nego dok si ti kao bez glave jurio za svojom sličicom, ja sam se trudio da zapamtim neke upečatljive stvari u ulicama. Ma, pazi ti to. Možda sam ja brži u trčanju, ali tebi mozak definitivno brže radi nego meni. Eno ga onaj čudni gospodin. Izgleda da nas prati. Hajdemo brzo dalje. Da, idemo u vuda. Kako znaš? Jel vidiš onu lutku u izlogu? Da, ne planiraš valjda da počneš da nosiš suknje. Ne, bleso. Prošli smo pored ove lutke u izlogu, jasno se sećam. Pa šta čekamo? Hajdemo dalje.
Šta je bilo dalje? Čega se sećaš? Sećam se da je bilo iscrtanih grafita na zidovima. Grafiti. Eno ih, hajdemo tamo. Polako, Zeko! Evo su grafiti, to je to. Ne, nešto nije u redu. Ba šta može da ne bude u redu? To su grafiti, idemo dalje ovuda. Ne, stani! Moramo da se vratimo. Ovo nije pravi put. Grafiti koje sam video bili su drugačiji od ovih. Hajdemo nazad. Ba šta može da ne bude u redu? To su grafiti, idemo dalje ovuda. Ne, stani. Još uvijek tražite vašeg rođaka? Joj. Ne, mi znamo tačno gde je on, pa smo pošli da ga sretnemo. Rekao bih da vi mene malo lažete. Ne lažemo vas, dogovorili smo se da ga sačekamo posle njegovog treninga, tu iza ćoška. A šta trenira taj vaš rođak? Jeli? Karate! Da, tako je, on trenira karate. Da, i ima crni pojas. Da, ima. I mislim da sam ga, evo upravo ga čujem kako izlazi. Hajdemo, Zeko. Dobro si se setio da kažeš da naš izmišljeni rođak trenira karate. Da, verujem da nas posle toga više neće pratiti. Izgleda da smo se prevarili. Eno ga, hajde, požurimo. Zeko, vidi, grafiti! Jesu li to ti koje si video? Da, to su ti. Izgledali su mi jako čudno i prvi put kad sam ih video. Hajdemo ovim putem. Dobro si se šta može da ne bude u redu? To su grafiti, idemo dalje ovuda. Glišo, on je požurio za nama. Šta da radimo? Čekaj da razmislim. Pekara! Glišo, neki sumnjivi tip nas prati, a tebi je sad proradio apetit. Ne, prošli smo pored ove pekare. Blizu smo onog mesta gde si ugledao sličicu. Hajdemo. Glišo, on se približava. Još samo malo i tu smo. Policajac, ovuda brzo! I onda sam ja rekao da on trenira karate, a zapravo da nekom izmislio samo mali su meta zato što nisam znao koja. Ja sam krenuo zapravo zbog pored grafite da smo otišli Polako. Jedan po jedan. Deco, a da ipak vi pođete sa mnom. Ne! Ne idu oni nikuda sa vama. Vi mora da ste njihov rođak. Da, rekli su mi oni pre dok smo razgovarali. Rođak! Hajde ti, pođi sa mnom do policijske stanice da malo porazgovaramo. Da vidimo koga ti tu uhodiš i čiji sam ja to rođak. A vas dvojica, jel znate put do kuće? Da, znamo. Mi živimo 3 ulice niže, pored parka, preko mosta i tu smo. U redu. Hajdete sad oprezno kući i drugi put vodite računa. Hoćemo. I hvala vam. Ovo je bilo za dlaku. Da, ja sam se baš jako uplašio. Nego, Glišo. Da, Zeko. Hoćemo li ovudat? Prečicom. Molim! Šalim se, Glišo. Od sada idemo samo dobro poznatim putem. Dobro je, na trenutak si me uplašio. Osim ako ne ugledam neku sličicu na putu. Zeko! Šalim se. Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crvića Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Glišin prvi dan u školi. Dobro jutro, svete! Jako sam uzbuđen. Danas je moj prvi dan u školi. Dobro jutro, ribice! Poželite mi sreću danas. Malo se i plašim. Vidi koliko je sati. Pa bolje da požurim, da ne zakasnim. Dobro jutro, Glišo. Gde si tako požurio? Idem u školu, Vuče. Danas je prvi dan. Nije valjda da ne znaš? Da, zaboravio sam. Oprosti, puno je vremena prošlo od kad sam završio školu. A da li si se i ti plašio svog prvog dana u školi? Pa naravno da jesam. Čak i mi, Vukovi, koliko god da izgledamo hrabro i opasno, i mi se ponekad plašimo. Pa šta onda mi crvići da kažemo? Mi smo tako mali i nežni. Ne brini se, Glišo. Sigurno ćeš danas upoznati nekog drugara i bit će ti jako lepo. Nadam se da si u pravu, Vuče.
Kuda si tako jurnuo, mališa? Dobar dan, ja sam Crvić Gliša iz razreda prvo 2. Ovo su moji dokumenti. Drago mi je što sam u vašem razredu i... Polako, ti si nešto pogrešio. Pogrešio? Pa zar ovo nije škola? Jeste, ali... Pa u čemu grešim? Ovo nisu moji dokumenti. Ne, jesu, nego... Pa šta sam onda pogrešio? Hoćete da kažete da ja nisam Crvić Gliša? Polako, mališa, sve je u redu. Samo si pomalo zbunjen i uplašen. Ovo jeste škola, to su tvoji dokumenti i ti jesi Crvić. Dobro je. Polako, sve će biti u redu. Nisi jedini kome danas nije svejedno što kreće u školu. Zaista? Hoćete da kažete... Tako je. To je potpuno normalno. Ali bez brige. Škola je mesto gde se uče stvari, gde ćeš provoditi puno vremena igrajući se sa svojim drugarima i gde ćete istraživati sva čuda koje ovaj naš svet krije. Ali znate, ja nemam ni jednog drugara. Čuješ? Zvoni zvono. Hajde, bolje požuri da ne zakasniš i da što pre nađeš svoje prve drugare. Hvala vam, gospodine, vrlo ste ljubazni. I hvala što ste mi potvrdili da su ovo papiri koje nosim zapravo moji. Znate, ja još uvek i ne umem da čitam, zato valjda danas i krećem u školu. Glišo, Da? škola je u onom pravcu. A da, danas nešto nisam svoj. Jao, koliko ih je. I kako se samo igraju jedni s drugima. Da li su oni već bili u školi? A šta ja to pričam? Naravno da nisu. Svi smo mi prvaci. Danas nam je svima prvi dan. Ovo je nešto veći od ostalih. A možda njemu nije. A zašto ti samo tako sediš? Ko? Ja? Koja? Tako se zoveš? Ne, zovem se Gliša, nego kad si me pitao... Znam, šalio sam se. Ja sam Zeka. Pa, zdravo, Zeko. Dobar dan svima. Zašto niste na svojim mestima? Izvinite, učiteljice. U redu je, opraštam vam. Ali samo zato što je danas prvi dan. Od sutra očekujem da kada začujete zvono, svi budete na svojim mestima. Baš kao ovaj mali Crvić. Kako se zoveš? Dobar dan, ja sam Crvić Gliša iz razreda prvo 2. Ovo su moji dokumenti i drago mi je da sam u vašem razredu. I meni je drago, Glišo. A vi, deco, ugledajte se na našeg druga Glišu. I zapamtite, deco, znanje je najvažnije. Čas je završen. Vidimo se sutra. Doviđenja. Glišo, bio si odličan danas. Hvala, Zeko. I ti si danas na fizičkom najdalje skočio. Da, pa svi u porodici smo dobri skakači. Da li hoćeš možda da zajedno idemo kući? Da, to bi bilo super. Strava! Pokazat ću ti gde je moj rođak upao u rupu. Upao u rupu? Zeko. Ne, stvarno, ne lažem te. Jedva smo ga našli. Daj bre, Zeko, kako se to desilo? Glišo, izgleda da škola i nije tako strašna, a? Pa, izgleda da nije, gospodine. Bili ste u pravu. Da li to znači da se vidimo i sutra? Naravno, jedva čekam. Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crvića Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence. Glišin prvi nastup. Dobro jutro, ribice. Da li znate koji je danas dan? Ne znate? Danas je dan škole i ja sam jako uzbuđen zbog toga. Zašto? Pa zato što ću učestvovati na priredbi. Recitovat ću svoju omiljenu pesmicu. Zašto Zeku uši bole? Hoćete da čujete kako sam navežbao? Evo. Zašto Zeku uši bole? Da li neko možda zna? Već danima samo ćuti, nikom ništa ne priča. Zašto Zeku... kako ide dalje? Pa ne mogu sad kad me tako gledate, ali znam je napamet zaista. Moram da žurim u školu.
Zdravo, deco. Da li ste spremni za priredbu danas? Da! Da li ste svi navežbali svoje pesmice koje ćete recitovati? Da! Odlično. Glišo, ti ćeš otvoriti priredbu sa svojom pesmicom. Hajde, izrecituj nam je da vidimo kako si navežbao. Vrlo rado, učiteljice. Zašto zeku uši bole? Zašto zeku uši bole, da li neko možda zna? Već danima samo ćuti, nikom ništa ne priča. Zašto zeku... Zašto zeku... Kako ide dalje? Izvinite, učiteljice, malo sam se zbunio sada dok me ceo razred gleda. U redu je, Glišo. To se zove trema. Trema od javnog nastupa. I to je normalna stvar. Moramo sada da idemo dalje, a ti se postaraj da je dobro naučiš pre nastupa. Dogovoreno? Dogovoreno. Šta je bilo, Glišo? Čemu ta tužna faca? A brinem se zbog tog nastupa danas. Jel hoćeš da zajedno na odmoru provežbamo? Da, to bi bilo super. I zato zeku bole uši. Bravo! Vidiš kako nisi ni jednom pogrešio? Pa da, lako mi je sad kad me samo ti slušaš. Ali kad je tu ceo razred... Ne brini, bit će sve u redu. Vidiš da znaš celu pesmicu na pamet. Joj, koliko je samo ljudi tu došlo. Pa ovdje nije samo moj razred, ovdje su došli svi razredi. Cela škola, sve škole. A sada će Crvić Gliša otvoriti priredbu recitacijom pesme Zašto zeku uši bole? Zašto zeku uši bole? Da li neko možda zna? Već danima samo ćuti, nikom ništa ne priča. Zašto zeku? Zašto medu? Zašto zeku? Izvinjavam se, moram da idem. Glišo, šta si se tu ukopao? Hajde sa nama da se igramo. Ne želim. Zapravo ne mogu. Svi će mi se smejati. Ma daj, Glišo, ne budali, pa nije kraj sveta. Nije kraj sveta? Pa zar ti nisi bio tamo? Pa bio sam, nego... Pa zar nisi video kako sam se zbunio? Kad sam video onoliko ljudi na jednom mestu koji gledaju u mene, samo mi se telo ukočilo. A glas, kao da mi se grlo steže, nijednu reč ne mogu da izgovorim, znojio sam se u grudima, mi je srce brzo udaralo. Glišo, to se zove trema. Neko ima više treme zbog javnog nastupa, neko manje. To je normalno, pa još smo deca, opusti se. Izvini, Zeko, ali ne mogu tek tako da zaboravim šta mi se upravo desilo. Pred celom školom. Glišo, počet će nos da ti se vuče po ulici koliko si sagnuo glavu. Zdravo, Vuče, izvini. Nije mi do šale danas. Nije ti do šale? A zbog čega? Danas je bio dan škole, ja sam imao svoj prvi nastup i imao sam veliku tremu od svih tih ljudi koji su gledali u mene, pa sam se zbunio i pobegao sa bine. O tome se radi, znači. Pa dobro, bit ćeš bolji sledeće godine na priredbi. Molim? Ja više nikad neću da učestvujem u priredbama i nastupam pred toliko ljudi. Polako, to nije rešenje. Od problema se ne beži. To je kao da kažeš da više nikada nećeš voziti bicikl sa svojim drugarima. Ali to nije isto, Vuče. Ja volim da vozim bicikl. Zapravo jeste isto, Glišo. Reci mi, da li si od prvog momenta kad si prvi put seo na bicikl umeo da ga voziš? Pa ne. Morao sam neko vreme da vežbam, ali znaš kako sad dobro vozim? Brži sam i od Zeke. Tako je i sa javnim nastupima, Glišo. To je takođe nešto što se vežba i u čemu vremenom, što više vežbamo, postajemo sve bolji i bolji. Nisam o tome razmišljao na taj način. Sve je stvar vežbe. Ako imaš tremu da nastupaš pred mnogo ljudi, za početak probaj da recituješ pesmicu pred jednim drugom. Pa ako ti dobro ide, onda pokušaj ispred njih 2, pa 3, pa 5, pa 10. I dok kažeš keks, bit ćeš spreman da nastupiš i pred celim stadionom. Wow, Vuče, to baš dobro zvuči. Misliš da ću ja to moći?
Verujem u tebe, Glišo. Ti si odgovoran i vredan, a trema i strah od javnog nastupa su samo male prepreke koje ćeš prevazići ako budeš uporan i odlučan u tome. Deco, uskoro će dan škole. Da čujem, ko ima želju da učestvuje u priredbi? Da li mogu ja? Polako, deco. Da li bih mogao ja da učestvujem, učiteljice? Glišo, da li si siguran da želiš da nastupaš pred celom školom? Da, da, siguran sam. Znate, ja ove godine sam puno vežbao i mislim da sam spreman. U redu, Glišo. Upisujem te na listu učesnika. Dar škole otvorit će Crvić Gliša recitacijom pesme Zašto zeku uši bole. O, to je opet onaj zbunjeni crv što ne zna pesmicu. Zašto zeku uši bole? Da li neko možda zna? Već danima samo ćuti, nikom ništa ne priča. Zašto zeku uši bole? Da li neko možda zna? Cela šuma o tom bruji, već stvara se panika. Zašto zeku uši bole? Da li neko možda zna? Pozvali su i lekare, čak i lovca stručnjaka. Zašto zeku uši bole? Da li neko možda zna? Dođe vest da nije bolest, već njegova odluka. Šumom kruže priče razne, pominju ga redom svi. Kažu, taj se svega plaši, zato zeku bole uši. Vuče, došao si na priredbu. Naravno da sam došao, Glišo. Danas si bio odličan. Hvala ti. Evo, dobio sam i plaketu od direktora za izuzetan nastup. Svaka čast. Pametno si postupio, Glišo. Baš kao onaj zeka iz svoje pesmice. Nisi se obazirao na to šta ti dobacuju iz publike. Tako je, Vuče. Hajde, vodim te na sladoled. Taman da vidimo koju pesmicu bi mogao sledeće godine da recituješ. To zvuči jako dobro. Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crvića Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence.